Dragi naši, dođite na koncert Balkanike u okviru festivala Dani Banice u Beloj Palanci. 9. avgust, petak u 22 časa. Čekamo vas u parku Vrelo, bit će to spektakl kakav zaslužujete. Prvi put u karijeri Balkanika drži koncert u Beloj Palanci i bit će tu sigurno veče za pamćenje, ali bez vas to neće biti moguće. Želimo da se upoznamo, da se slikamo i jako se radujemo druženju sa vama. Biće starih i novih hitova Balkanike, ali i pesama iznenađenja. Zato dođite svi, i stari i mladi, povedite svoje najbliže komšije da zajedno uživamo. Petak, 9. avgust, Bela Palanka u 22 časa. Park Vrelo, ulaz slobodan, vidimo se.